I čuli smo, pripreme su u toku, uveliko se razmišlja o poklonima, o praznicima i čuli smo naše sugrađane koji kažu da više kupuju online. Da li je tako? To ćemo pitati našeg gosta koji je upravo stigao u studio i važno je da ste stigli. Nije bitno kada, bitno je da ste nam se pridružili. Dušan Uzelac, urednik portala Kamatica, pa kažite mi šta kažu vaši podaci? Da li se više kupuje online ili ljudi više vole tu naviku da odu do tržnog centra, da pogledaju šta žele da kupe? Ima jedan dobar termin u Americi, to zovu window shopping, odnosno window je kao izlog i kupovina iz izloga je nešto što u stvari se prevodi kao tamo se dođe da se pogleda, a onda ode online da se kupi. I to je recimo zavisi od robe do robe, od vrste robe. Ono što ne morate da probate, tehnika primjera radi, ona ima tačno svoj model, proizvođača i sve ostalo. Vi možete otići fizički da pogledate kako izgleda toster, veš mašina, ne znam nija šta, da pričate sa prodavcima, da dobijete sve informacije i to onda često ljudi odu online i traže najpovoljnije zato što su se već odlučili. Znači u prodavnice se ide da bi se donela odluka, a sama kupovina se dešava online. Tako da to je sve češće praksa i kod nas. I kada pričamo o odnosu online i offline kupovine, uvijek treba imati u slici upravo vrstu robe koja se kupuje. Pretpostavljam dame nikad ne bi kupile nešto što ne bi probale, ni boju, ni veličinu. Lako se to vrati, da vam kažem. Pa evo, i to je novina. Ja se sjećam, jednom boravio sam u Americi i online je kupovina tada bila već kod njih ovako u zamahu. Oni su nudili kada kupujete obuću online da kupite i broj manji i broj veći od onoga što ste gađali. Znači 3 para obuće kupite umjesto jednog sa već pripremljenim onim papirom da vratite odmah ono što vam ne odgovara. Znači bukvalno izgleda kurir vam donese garderobu, odnosno obuću, vi probate pred njim, ove mi odgovaraju, ova 2 paketa nosi nazad i to pokrivaju troškove upravo ta prodavnica. I povrata, je li tako? Pa to je također jedan mamac, u smislu samo kupite. Evo, 3 para, jedan ćete vratiti u mom trošku, ali samo kupite. Jeste. Pa mislim, potrošačko društvo je uveliko došlo i ovdje kod nas. I svi ti mehanizmi prodaje, odnosno kad pričam iz ugla prodavca, mehanizmi da što bolje privole ljude da to kupuju ili da im olakšaju i otklone prepreke u tom procesu kupovine je već onako uhodan i ovdje. Doduše kod nas ima jedan aspekt koji se tiče tako se razvijaju i društva potrošačka. Znači imate nešto što se poštuje po sili zakona, znači kad kažu 45 dana je zakonski rok i ne znam ni ja šta. Sad, šta se čeka na našem tržištu? Prvi koji će otići korak ispred i ispoštovati klijente čak i više nego što zakon nalaže. Ti će dobiti poverenje i to su na razvijenim potrošačkim tržištima u stvari i igre sa potrošačima. Moraju biti fair prema potrošačima, moraju vratiti robu kad su nezadovoljni, moraju ispoštovati reklamacije zato što je on taj koji im čini biznis. Rekli ste jednu zanimljivu rečenicu, uveliko smo postali potrošačko društvo. Kada smo postali potrošačko društvo? Čini mi se da naši roditelji nisu baš tako i toliko kupovali za vreme praznika, dobijali smo neku sitnicu i to je bilo to. Razgovarali smo o tome i ja sam došla do nekog podatka da se 40% više hrane, ako je to tačan podatak, potroši za praznike. Kada nas je obuzela ta potrošačka groznica? Pa ne postoji datum, ali prosto pogledajte unazad. Evo, primjer radi, danas pogledajte. Vi danas možete otići u bilo koju prodavnicu kupiti paradajz. Znači, u decembru paradajz pre 10-15 godina nije bilo moguće naći. Danas možete krompir kupiti neopran na pijaci, opran u prodavnici, opran i očišćen u kesi poluspremljen ili spremljen da vam dođe na adresu gotov obrok. Znači, to je paleta proizvoda, sve je to krompir. Ali svi oblici tog proizvoda
rastu prema potrošačima koji to hoće i mogu da plate. Pa tako krompir od 1000 dinara kilogram platite da vam donesu gotovi spreman. Znači, dokle god ne postoje kupci koji to mogu da plate, neće se pojaviti ni ponuda prodavaca da to prodaju. Tako da, definitivno ima više novaca, više i taj višak novca generiše upravo spektar proizvoda koji se troši i meni je to najočiglednije kod dece. Vi danas kad pitate decu šta ćeš za Novu godinu i šta ćeš za rođendan, njima treba po par minuta da smisle. Da. Jer oni imaju problem da smisle šta im treba, jer uglavnom imaju dosta toga, igračke dobijaju u čokoladi kad je kupe, igračke dobijaju skoro svaki dan, više im ništa, ni za čim ne čeznu kao nekada. I to je možda pokazatelj i potrošačkog načina razmišljenja i potrošačke kulture koja je tu, definitivno. Pričali smo o deci. Je li vi smatrate da bi tu granicu trebalo zapravo da postave roditelji? Ne samo oko praznika, nego uopšte. Je li roditelj taj koji, biće pitanje i za vas, treba da kaže dobro, sada je ovo dosta, ovo ne? Pa Zašto vas to pitam? Ja imam 2 dece i onako nekako se trudim da me razumeju. I kada pričamo o novcima, teško je pričati s decom o novcima. Oni kažu i ako nemaš para, idi na bankomat. Mislim, to je njihov doživljaj novaca. Ali ja više tu onako im nalažem da upravljaju ograničenim resursima. I ograničen resurs je novac svakome od nas. I deci to nije primer, ali deci može ograničen resurs da bude sat vremena igrica dnevno, pa neka rasporedi kako želi. Ili količina slatkiša dnevno, pa nek to rasporedi. Znači, to je upravo njihovo vežbanje za raspoređivanje i ono što je u psihologiji odlaganje zadovoljstva je u stvari savladavanje sebe. I to je najbitnija lekcija u finansijama, da savladamo sebe i impulse koje su nam često inicirali drugi da nam potroše novac. A mi nismo preispitali da li je to nama želja ili potreba. Da li smo samo u maničnoj potrebi da to kupimo i da smirimo naš nemir, ili je to stvarno suštinska potreba nekog proizvoda ili usluge koji nam nedostaje. Ali ako je u pitanju, kažem, relacija dece i njihovog odnosa prema tome, ja sam za to da se oni izlažu i potrošnji i upravljanju finansijama kroz ove primere, neće direktno finansijama, jer jedino na taj način oni mogu da dobiju, da kažem, neke i instrukcije i ispravke ako pogreše. Klimate glavom, vidim da se slažete, ali ono o čemu smo pričali pre emisije, da roditelji bi trebalo da uče svoju decu, šta je zapravo dobro, ali pričali smo o tome porodicu, recimo 4-članu, imaju 2 dece i oni skromno žive, imaju prosječne plate, decu recimo od 10-12 godina i kada ih roditelji pitaju šta ćete za poklon za Novu godinu, a pritom roditelji imaju neke najobičnije telefone, oni uglavnom pomenu one skupocene telefone. Kako je to moguće? Da li te reklame o kojima smo pričali utiču na to da deca se ipak odlučuju za to ili je to uticaj sredine? Dakle, šta je savjet roditeljima? Pa upravo ja prije svega stvarno moramo nekako da potvrdim i ovo što je sagovornik rekao, jer se apsolutno slažem i to smo nekako ne znajući da smo razgovarali o tome da deca treba da učestvuju bar minimalno u nekim jednostavnijim budžetima pa godinama kompleksnim i zapravo da se o novcu priča kod kuće, da se nekako ne stigmatizuje i ovo mi se dopada da je to ograničen resurs kao i sve što je ograničeno, pa bi tako i nastavila. Da,
uticaj sredine je ogroman. Već negde oko 7., 8., 9. godine našu decu suštinski, hteli mi to ili ne, uslovno rečeno vaspitava sredina. Znači da li je to škola, da su to drugari, neki značajni drugi u smislu učitelji i tako dalje. I mi moramo nekako da budemo svesni da će oni doći sa nečim što više neće biti deo dinamike porodice, već će doći sa nečim novim. I sad tu je i na nama da ostanemo pre svega zainteresovani. Zašto je dete to reklo, odakle je krenulo, da li smo mu pre toga pokazali i objasnili razliku između želje i potrebe. I onda zapravo da gledamo tim njegovim ili njenim očima i da kažemo okej, hoćeš taj telefon, aha, gde si to čuo, dakle ti to, neko da zaista uđemo, da to bude prozor u njihov svet, jer deci je nekada zapravo samo potrebno da ih čujemo i razumemo. I ako validiramo da je to stvarno strava i da je to telefon ludilo, ali ajde da vidimo koji još može, koji možemo da priuštimo, može da ispuni. Je li ima dobar ekran, je li ima dobru kameru, dovoljno dobru, jer može da izgura igrice i onda nekako da i njima pokažemo taj proces kritičkog razmišljanja i to je put. Znači nije put da kažemo ne može, nemamo para za to, kako ti ne znaš, evo jer to su sve informacije koje u određenom uzrastu, a dosta kasno dođe razumevanje, tek onda kada zaista zarade svoj dinar, čini mi se da dođu na to da zaista razumeju vrednost novca. To za njih bude onako apstraktno, čak onda uđu u onaj osjećaj krivice, čak i stida što su uopšte tražili ili uđu u revolt i eto ima i Pera i Mika i Žika, hoću i ja i kako vi to ne možete, vi ste loši roditelji i tako dalje. Tako da pre tog scenarija da se zapravo zapitamo, aha, dobro, ajde mi ispričaj odakle ti to, gde ste to čuli, ajde da ja vidim performanse, ajde nemam pojma o tome ništa, ajde vidimo koji još to može, ček da vidim koliko ćemo imati novac, ajde da skupljamo zajedno, ajde ne znam od 2-3 rođendana nove godine, znači nekako da uđemo zaista zainteresovano i sa radoznalošću za to što oni donose, jer oni to donose potpuno drugačije nego mi. Da, deci je teško da razgraniče te želje i potrebe i vi često pričate o tome. Koliko je odraslima to teško, koliko bi to trebalo da stave na papir. Ovo su mi želje, novogodišnje, a ovo su moje potrebe i pretpostavljam prvo da zadovoljim te svoje potrebe. Da, ja bih to i vezao za nenaučene lekcije iz detinjstva. I ovde na ovim prostorima pogotovo mislim da smo mi svi finansijski gledano, rezultat jedne onako genetske lutrije, ja to tako zovem. Znači, kod kojih roditelja smo zapali, da li su nas naučili neke osnove ili nismo, ili nisu, ako nisu, nije to ništa pogrešno, samo nisu znali. Ali smo mi kasnije u životu počeli da se sudaramo sa nekim relacijama koje smo doživljavali na jedan način, ali nas je život onako u nekim situacijama i gorko naučio da je to drugačije. Upravo je upravljanje finansijama ono što je ključno. Mislim, jako je teško to objasniti ljudima, pogotovo na ovim prostorima, zato što mi stvarno ne marimo za novac. I ja to ne doživljavam ništa pogrešnim. Mi ne marimo za novac iz ugla materijalnog. Mi se materijalnom ne opredeljujemo životno. Na ovim prostorima je i to pravoslavlje, i taj kolektivizam, i socijalizam koji je ovdje prisutan. Sve su to ideološki koncepti koji su po strani stavljali materijalne aspekte. Kad kažem materijalne, u odnosu na taj zapadni svet koji nam je došao da nam prodaje. Znači, svi koncepti prodaje danas su zapadnjački koncepti. Socijalistički koncepti prodaje su izumrli. I upravo u tom ambijentu je nepoznavanje tokova finansija i načina funkcionisanja finansija pogubno finansijski, zato što će vam uzeti taj budžet, naći će način kako da vas psihološki stimulišu da date novac tom prodavcu. To je taj marketing. A kako da kreiramo taj budžet? Mislim, da li smo uopšte zakasnili da pričamo na ovu temu? Nikad nije kasno. Da li smo te novogodišnje praznike, da li je trebalo da ih planiramo ranije, pre 2, 3, 4 meseca, kada imamo još 2, 3, 4 plate do toga? Ali ako nismo, šta je to gde nam novac curi? Da li bi to trebalo da zapisujemo? Da li smo onda robovi, kako da kažem, ne mogu da se opustim da kupujem? Ima jedno jednostavno pravilo, ja se držim njega. Svi mi menjamo ono što nam smeta.
Znači, ukoliko nam neupravljanje finansijama ne smeta dovoljno, ni to se nikad neće promeniti. I ja stvarno poznajem razne situacije i slučajeve, stvarno smo i kroz rad sa tim finansijama i sa kamaticom, kroz sve primere smo prošli. Znači, imate ljude koji ceo život pate s finansijama. I ceo život imaju i one floskule, i visok datum, i jedva se snalazi. I na početku je, kada primi platu, onda je gala, na kraju meseca socijala. Da li su to oni što im ni 13. plata ništa ne bi značilo? To su ljudi koji su naučili da troše 100%. Da. I, kako bih rekao, nije to ništa pogrešno, njihovi su novci. Samo neki drugi to smatraju dosta onako teškim životom. Nisu finansije tu da mi odživotarimo ovaj život. Ako ih savladamo, one su alat da upravljamo svim resursima oko nas kroz te finansije. I poenta je biti finansijski nezavistan, ali kad kažem finansijski nezavistan, ne mislim na količinu para, nego bukvalno nezavistan od toga da li imate ili nemate novac. Da vam život ne zavisi od stanja na računu. To je stanje uma, nije stanje računa. I upravo je tu ključna sposobnost upravljanja sopstvenim emocijama. Odnosno, u momentu odlučiti šta nećemo da kupimo. Ne šta hoćemo. Svi nam nude da nešto kupimo. Ali odlučiti šta nećemo da kupimo zahteva jednu mentalnu snagu, zahteva jednu vežbu, zahteva jedan misaoni tok da znamo zašto nećemo. Da znamo zašto nećemo je upravo ovo što ste rekli. Jedan širi pogled na svet. Da li želim na letovanje sledeće godine, da li želim neku veću potrošnju, novi automobil, da se uselim u svoj stan, da kupim stan u nekom momentu. Sve su to teške odluke koje donose lakši život. Da li možda sve to o čemu pričate odnosi se na one ljude koji imaju, ajde da kažemo, prosečnu ili nešto iznad prosečne plate? Postoje ljudi u Srbiji koji žive ispod proseka, koji imaju jako male penzije. Oni ne mogu na taj način da razmišljaju. Oni tačno znaju šta će tog meseca kupiti i mislim da je možda njima najteže. Čini mi se da njima ni ne trebaju saveti finansijski. Ne, oni mnogo bolje znaju. Oni su čak i što ste stariji bolje poznajete sebe. Njih ne može izvući u potrošnju neka nova kolekcija i moda i ne znam ni ja šta. Oni znaju po svakom proizvodu koji kupe, oni su napravili vrednostni sistem da znaju da li to u njima u životu vredi ili ne. I to je, recimo, ključna rekao bih, veština u potrošačkom svetu. Razlikovati cenu od vrednosti. Cena je iskazana u novčanom iznosu, vrednost je ono što to čini u našim životima. I ako ja vama kažem, televizor je sad sa 150.000 dinara samo 50.000 dinara, to nekome može biti dobra prilika. Ali onaj ko vrednuje to kroz svoj život, reći će, pa ja već imam televizor. To meni ne vredi ni 5.000 dinara. Iako je sa 150 palo na 50, on je promislio i racionalizovao celu tu komunikaciju. I to je možda i ključna veština, da racionalizujete sve te emotivne poruke koje nas zovu da potrošimo novac. Ali mame nas ti popusti. Mnogo ih je oko Nove godine. Ne znam da li su stvarni ili nisu. Jesu li stvarni? Svašta je nešto sniženo, 40, 50, 60%. Pa ovo je upravo dobar mehanizam. Šta god oni rekli, ja ću meriti iz mog ugla. Da li mi stvarno treba nov televizor? Da li mi stvarno treba nova garderoba? Evo, pogledajte, mislim, u tržnom centru svi su obučeni, a kupuju garderobu. Mislim, to stvarno zvuči kao apsurd ovako kad se izgovori i pomalo je smešno. Ali treba nešto. Današnja kupovina je stvar estetike. Znači, funkcionalnost je prevaziđena. Niko ne kupuje više garderobu da bi se ugrejao. Svi već imamo garderobu koja nam je topla, koja nam je udobna. Danas se kupuju kolekcije, boje, sezonalnost, a to nam sve radi druga strana koja to prodaje. Jer i oni su svesni da onaj ko ima džemper da se ugreje, ne treba mu novi džemper jer mu je već toplo.
ali mu treba pastelne boje, pa ne znam, kolekcija sa šljokicama, pa nove cipele, pa evo, smeškate se, ali razumete... Sve razumemo. I opet kažem, ništa to nije pogrešno ukoliko vas to ne napravi neki problem finansijski da za nešto nemate. Vrlo su mi zanimljivi ti trikovi i to sam iskrena da budem čula tek pre nekoliko godina. Ta roba u supermarketima koja nam stoji onako u visini očiju. Jeste. Šta su još trikovi? Pa kako da ih prepoznamo? U maloprodaji dijagonalno najdalje od ulaza vam je hleb i mleko. Tako je. Da vas poteraju da prođete kroz sve te rafove. A zašto je voće vrlo često tako... Evo i odgovor. Znači, 12%, tačno egzaktno izračunato, 12% vam je veća potrošnja ako mentalno vi čekirate da ste kupili zdrave namirnice. Znači, vi tačno kad uđete unutra, kupite zdrave namirnice, to vam otvara, znači, samim tim, sami sebe amnestirate da kupite i nezdrave namirnice, i sokove, i grickalice, i sve te stvari. Zašto? Zato što ste kupili neko voće. Recimo, čokoladice pored kase su isto... Opasnost velika za decu. To su radili razne studije. Mislim, to je empirijski dokazano. Proces kupovine je zahtevan psihološki proces. Ako niste spremni došli, bez spiska šta hoćete kupite i onako robotski stavljate to u korpu, vaša kupovina se sastoji od desetina odluka koje donosite. Odluke su iscrpljujuće. I iscrpljujuće fiziološki na nivou da vam bukvalno padne nivo šećera u krvi. Zato vam je na kasi dok čekate ona instant hrana, instant energija primamljiva i tamo je recimo dokazano da je 30% veći procenat kupovine tih proizvoda na kasi jer ste iscrpljeni. Vi hoćete instant energiju. I oni to znaju, zato to tamo plasiraju. Tako da, obrati pažnju, recimo, svi tržni centri nijedan nema prozore. Jer je cilj blaga dezorijentizacija. Znači da vi ne znate ni da li je dan, da li je noć, nemate sat. Kad smo došli, nikad idemo kući. U nekim lokalima, prodavnicama imate mirisne note koje vam onako rade na opuštanje nervnog sistema. Da bude što lakše da vi izvučete to u karticu i da platite. Da, čak i u buticima te mirisne note nekad osjetimo, garderoba miriše. Je li moguće da sve ovo ovako utiče na nas? Mislim, sada kada vas slušam, rekla bih, pa čovjek bi trebalo da bude psiholog pre nego što uđe u prodavnicu, ne bi li kupovao racionalno. Je li moguće da sve ovo ovako utiče na nas? Pa, apsolutno. Sve utiče i još je puno primjera, nego su ovi stvarno najzanimljiviji i nadam se da će gledalci da ih malo zapamti, da makar obrate pažnju. Ja klijentima kad mi dođu u moju privatnu praksu, ja kažem, svest je pola posla. Znači, kad nešto osvestimo, onda znamo, možemo da upoznamo to i znamo šta ćemo sa tim i onda ide proces. Tako da je to zaista najvažnije. Da, sve se to radi da bismo se vratili, da bismo ponovo kupili, da bismo kupili nešto što nam ne treba i sve ono što smo rekli na početku, taj socijalni pritisak, taj veštački osjećaj da je nešto hitno, jer eto, sad je baš samo za praznike, je nešto, neka limitirana serija i ako sad ne kupimo, mislim, nećemo moći nikad i onda je to onako vrlo situacija kada ne razmišljamo racionalno. Isto tako znamo da reklame apsolutno pre svega udaraju više na emociju, a manje na racio i to je onda produkt toga je to. I reklame su inače dizajnirane, izvinjavam se, dominantno da gađaju žensku populaciju. Mislim, i kad pogledate, stvarno u kućama žene diktiraju potrošnju. Da, to je bilo moje pitanje. Ali više kupuju žene ili muškarci? Više odlučuju o kupovini. Sad, dimenzije, znači, krupnije kupovine koje su tehnički zahtevne su prepuštene muškarcima. Ali upravljanje domaćinstvom koje čini veći nivo potrošnje, mislim, mi muški ne znamo šta treba se kupi od hemije, ali ćemo otići to da kupimo na instrukcije žena. I onda su žene i targetirane u tim reklamama da one
pošto su odlučujući faktor u izboru šta će se kupiti, za njih je i dizajnirana ta priča. I još jedan psihološki trik koji recimo je moguć samo sa ženama su te rasprodaje. Jer rasprodaje su u stvari objava ograničenih resursa na što žene mnogo osjetljivije reaguju nego mi muškarci. Žene kao, majke i ta majčinska funkcija koja je ugrađena u svaku žensku osobu je osjetljiva na ograničenost resursa i preskače se taj racionalni moment da li mi to treba i ide se na emotivnu odluku ja to moram da kupim jer ga neće biti. I to je najčešći mehanizam koji stoji iza tih rasprodaja, koji onako isključuje racio, pali emociju i to je ovo što sam rekao. Emocija je dominantna funkcija u toj potrošnji jer mi kupujemo neku pilulu sreće sa tom kupovinom. Negde sam pročitala i nemojte ulaziti u supermarket gladni, jer ste tada u većem iskušenju da ćete kupiti ono što vam ne treba i to je tačno, ali tako? Pa moj savjet najčešće baš za te potrošnje je upravo ovo. Znači, osoba koja planira budžet je racionalna osoba. Zna brojke, zna sabiranje, zna množenje, mislim sve. Osoba koja je u okruženju svih ovih trikova, nema toliko jakih. Mislim, svi podlegnemo tim nekim trikovima. I sama činjenica da smo u tržnom centru znači da smo se već spremili za neku potrošnju. Tu nema dileme. Ali veza između te dve osobe, ove racionalne kod kuće koja planira budžet i ova je podložna emotivnim pritiscima, je papirić na kome piše iznos i budžet. Da, to sam htjela da vas pitam, to planiranje budžeta. To znači da ja sada znam koliko imam na kartici, koliko imam negde zabačeno u novčaniku, kolika mi je sljedeća plata i sve to saberem i onda ovamo želje, potrebe, pa to je veliki posao da vam kažem. Ne mora da bude tako, jeste. Evo, mene već boli glava od toga. Vidite, budžetiranje ne mora da bude baš u dve decimale. Tako, banalno da kažemo. Ali opet, oni koji mogu sebi sve da priušte nemaju ni potrebu da prave budžete. Ali oni koji bi i da se ponove sa garderobom i da idu na letovanje, a kad dođe to letovanje moraju da podignu kredit, oni su ti koji bi trebalo da se pozabave finansijama. Jer vidite, upravo u finansijama imate dva osnovna ciklusa. Imate mesečni, u mesečnom dobijate platu, plaćate račune i to se ponavlja iz meseca u mesec. U godišnjem ciklusu koji najmanje se prepoznaje su letovanja, zimovanja, registracija automobila, Nova godina, slava, proslava rođendana. Sve su to vanredni troškovi u nekim od mesecima. Ne dešava se svaki mesec, ali jednom godišnje se dešava. I upravo kada ne prepoznajete taj ciklus, dođete u situaciju da pred letovanje vi niste spremili novac za letovanje i posegnete za kreditom, koji nije pogrešno rešenje, ali je pokazatelj da vi, ne znam, u aprilu kad ste imali manje troškova, pa ste mislili da imate više nego što imate, ste otišli i potrošili tih 100% koje sam spomenuo malo čas. I to je upravo ključna igrica sa finansijama. Da prepoznate i rasporedite da imate za sve što vam čini život. Kako da prepoznamo kada smo u problemu i kako da prepoznamo kada bi trebalo da se obratimo za pomoć? Pa upravo ono što smo i negde spominjali danas, kada se ta krivica ponavlja, kada osjetimo da imamo neprijatno osjećanja poput anksioznosti, poput nekog kratkoročnog efekta i onda brzo dođe to okajanje. Tako da i opet što ono kažemo, ako je krivica kratkoročna može biti korektivna, ali ako nije, ako se ponavlja, to jeste onda jedan obrazac za koji treba da se obratimo. Ja sam samo htjela da se nadovežem apropo trikova koji na nama rade. Spominjali smo ih pre emisije kratko, pa bi nekako da ih spomenem i ovako za sve.
postoje neki sistemi samoregulacije, odnosno strategije koje mi možemo da radimo pred praznike i tekako, a to je da odložimo neku kupovinu 24 sata. Znači, pokazala su istraživanja da samo kad zastanemo i kažemo ok, kupit ću to sutra, značajno se smanjuje taj impuls kupovine i nekako budimo taj racio da vidi ok, da li nam treba, šta nam treba, onda vidimo nešto drugo, pa onda izbalansiramo šta nam treba i tako dalje. Spominjali ste karticu, bol kupovine je mnogo veći kada izvadimo gotovinu. A onda sam sad nešto čitala i za mobilne telefone koji su postali sistemi plaćanja i oni su nam nekako uvek u ruci, imaju višestruke uloge i to samo da prislonim i da nešto kupim zapravo potpuno banalizuje i olakšava te odluke za nekim prekomernim trošenjem. Tako da kada izvadimo keš i plaćamo gotovinom, to nas mnogo više boli, pa eto to neki sistem kako da na taj način budemo više u kontaktu sa tim šta trošimo. Budžetiranje je isto jedna od važnih stvari, ali tu kažu po kategorijama. Znači, mi imamo platu, imamo te neke naše troškove i onda kao resto taman ćemo da potrošimo na praznike, ali ne. Znači, treba da budžetiramo po kategorijama koliko otprilike mi treba za poklone, koliko mi treba za hranu, koliko ću za poklone deci, koliko za poklone prijateljici i tako dalje. I naravno, ono najsofisticiranije je da ako možemo, pre svaku kupovinu zastanemo i kažemo ok, da li nam je ovo potreba ili želja i ako je želja, ok, mi ćemo kupiti nekad i našu želju, nećemo kupovati samo potrebe, ali da pitamo da li s time nešto drugo kompenzujemo. Znači šta sad ova kupovina za nas znači. Tako da eto, tu su neke stvari na koje treba da se vratimo. I to su odlični savjeti za kraj u jednoj rečenici. Savjet za sve potrošače i za sve one koji kupuju ovih dana. Napišite iznos na papir koliko ćete potrošiti u decembru i to je odlična vežba. Nećete biti tačni. Znači, prva pomisao koju imate zapišite na papir i proverite da li ste bili tačni u januaru mesecu, sljedeći decembar ćete biti tačniji. Hvala mnogo što ste bili gosti emisije Tražim reč, pa nekako da zaključimo i da kažemo da uživamo u praznicima, opet da budemo racionalni u toj potrošnji i da uvek nekako imamo na umu da je onaj januar jedan od najdužih meseca u godini. Moje ime je Radmila Relić, gledali ste emisiju Tražim reč.